Veliki pozdrav svima. Izvinjavam se za 4 minuta zakašnjenja. Ovo je inače sat vremena ranije nego što se uglavnom uključujem, pa sam onda morala da ubrzavam sve neke stvari koje imam nekako naviku da radim pre nego što se uključim uživo. I onda sam bila prilično rastrojena. Inače, nije samo to razlog. Dva telefonska poziva dolaze u trenutku kad trebam da počnem da se šminkam. Tako da ovo šminkanje je bilo potpuno ludo. Mislim da sam isto našminkala oba oka. I dve fantastično lepe vesti od dve različite osobe. Tako da istovremeno mi je bilo podsjećanje na prethodni live, kada sam rekla da tog dana sam dobila jednu fantastičnu vest i razmišljala da li tog trenutka bi trebalo da se uključim uživo, jer sam zaista želela tu takvu energiju da vam prenesem, ali je to ostalo onako da živi veoma aktivno celog dana. Ovo sad se poklopilo, dve osobe, znači s jednom završavam, druga zove, i dve fantastične vesti. Prva je ono potpuno nešto neočekivano i toliko veliko lepo neočekivano, a druga osoba nešto što je čekala već dugo, nešto, mislim, znam da to će sigurno se završi i da u nekom trenutku, ali to se toliko odužilo da onda sad kad je dobila potvrdu kao da, to se deša, pozdrav Ivana, odavno te nije bila. To je bilo onako, ja, zamisli, evo, završava se, napokon sve. I onda mi je to bilo onako prilično zanimljivo da su čak šta dve stvari mogle da dođu i da u meni ponovo probude takav talas energije koji je bio, kažem, i u utorak na jedan fantastičan nivo. Na jednom fantastičnom nivou. I vrlo specifično. Zaista, kažem, veoma specifično da za druge ljude tako proživljavam toliko ljubavi zato što oni prolaze kroz nešto toliko lepo. Inače, za danas sam znala od jutra sam veoma rano, već sam znala da će morati da bude live-a, a nisam imala pojma šta će biti neka temata. Mislim, ja sam imala nameru da to snimim kao video u toku dana kad budem imala jedan vremenski prostor, a da radim live onako nešto nonšalantnije. 11. vas je. Međutim, jutros je prvi auto koji je prošao pored mene, skrenuo mi pažnju, sivo metalize, neki lep auto, ja se zaista te neke marke i nešto automobila stvarno ne razumijem, nisam stigla ni da vidim, u stvari sve je bilo samo na tablici, beogradska registracija 963. I onda sam znala, ponovo se aktivira ta frekvencija. Međutim, to što se aktivira takva frekvencija, kažem, već sam negde osetila i već sam vam rekla da zaista ta neka energija gde ulazimo već sutra, leto, dugodnevnica, zaista uvek pokreće u nama taj, i radila sam live na tu temu solarne, kosmičke energije, koja već počinje. Međutim, tada kad mi se ukazali ti brojevi, kažem, znam nešto, nešto će tek da bude. I zaista u toku dana jeste dolazilo onako nešto zanimljivo i znala sam da već ta aktivacija, ona koja će sutra baš onako doći, eto, već počela je danas. Tako da, na osnovu toga želim da podelim sa vama neke stvari koje su mi došle i rado bih volila da čujem kakav je vaš osjećaj. Kaže Milkica, jao, sad mi je došlo da se setim da sam te opet sanjala. Opet neki nepoznat grad meni i ja ti kažem, eto, sreli smo se, a to sam pre sanjala. Zanimljivo, zanimljivo, pozdrav svima koji ste tu. Još nešto što moram da vam... moram da vam se to pohvalim, nešto što je meni došlo danas kao poklon, a ja sam inače za poklone
gore od najvećeg derišta. Mislim, to je nešto što kažem bombonu, a ne jedem bombone, da mi neko pokloni, ja ću se tome radovati onako o svim srcem i da slavim to. Stigao mi je dnevnik anđelskih poruka Bojana, odnosno kreativna vizija. Fenomenalna stvar, toliko je lepo, nežno, sam dodir je tako nežan. I to sam pravila i danas u storiju, tako da fenomenalna stvar gde možete, ja volim da pišem, volim da zapisujem mnoge stvari, tako da neka naredna komunikacija s anđelima će biti kroz ovaj dnevnik. Hvala Bojana od srca. Naravno, svima koji su zainteresovani, kreativna vizija na Instagramu, kontaktirajte i zaista ovo je jedna lepa stvar. Zamislite ovakav poklon nekome da odnesete. Fantastičan je. Još jednom hvala. Tako da, ono što što su te neke informacije koje sam dobila jeste da od danas ta energija do 23. je onako aktivnija i oni koji su veoma je specifična i nije samo jedna, kao da će svaki od tih talasa biti drugačiji i na drugačije načine će pronalaziti tu jednu putanju kojom dolaze izvesna usklađivanja. I sve nas to naravno i vuče, to jest povlači nas u taj jedan onaj specifični talas koji uvek imamo u tom letnjem periodu, ta dva neka pomračenja, ali ovaj naravno opet sama po sebi godina je takva, ali ono što se dešava sad zaista ima jednu veću vrednost samim tim što se mnoge druge kosmičke energije posložile tako da mora da dođe do mnogih promjena. I tako da nas ovi talasi pripremaju za ono nešto, i to veoma, veoma značajno. Veoma značajno. Oni koji su osjetljivi među nama, već su osjetili sigurno nešto od ove neke energije. Ja ću vam posle pokazati moje i vidljive su. Sigurno su mnogi osetili hiperosetljivost. To u bilo kom pogledu. Također menja se san. Kako ritam sna, potreba za dužinom sna i slično. Međutim, i san kao san, to jest vaše spavanje, počinje da se menja. Kaže Milkica, ja talasam već 7 dana, sutra kolektivni sastanak, da li će mi se pomračiti ili ću se ozračiti? Joj Milkice, kako jesi. Budi prisutna eto, na tom sastanku. Ako ništa drugo, samo budi prisutna. Menja se san također, intuicija će biti mnogo naglašenija i vaša intuitivna čula će zaista donositi mnogo sadržajnije poruke. Uopšte, ili će kod nekih po prvi put da se aktiviraju i da počnu da se upoznaju sa svojim tim nekim načinom koji je njima bliski da prevode te neke uzvišene poruke. Također, sinhroniciteti mogu biti preplavljujući. I sad mi je jasno zašto mi je ponovo došlo, kao što mi je sad došlo ponovo da snimamo sinhronicitetima, video koji sam danas objavila, ali opet sa jednog drugačijeg aspekta i pogleda i drago mi je baš zbog toga što tek sada vidim do koje mere tek od
ajde kažemo do ovog perioda kada će biti, bit ćemo preplavljeni sinhronicitetima, a opet kažem i njih će množda mnogi ljudi po prvi put primetiti. A oni koji ih već imaju iskustvu, zaista će biti nešto... neće moći da jednostavno da se odbrane od njih, ajde da tako kažem. Samo moram da vam pokažem majicu. Imamo Summer of Love. Jeste prilično detinjasta, ali morala sam da je obučem jer mi sutra dolazi leto. I evo od mene poruku da imate ovo leto, nek vam bude leto ljubavi. Samo da vidim još neko nešto pisao. Jelena Milinković kaže počela ponovo da piše dnevnik. Odlično. Senkica kaže i preosetljiva. To je najnormalnije. U ovom periodu je to najnormalnije. S tim što naravno moramo malo da dišemo duboko. Serbona S2. Meni je ovo pomračenje kao prosvetljenje. Izgleda da sam se spremala pola godine, a u maju posebno. Pa, pomračenje imamo mi još do pomračenja. Kažem, sad treba se baziramo na ove neke, zaista aktiviraju se veoma značajne galaktičke energije, koje, to je i u planetama. Ja stvarno neću sad ovdje da vam govorim i planetarne, to jest položaje planeta, trajalo bi predugo. Ali, zaista priča koja stoji, kako u njima, mislim, ja kažem, sad ne znam baš neke detalje, ali onako koliko znam gde, kako stoje planete, zaista se poklapa sa ovom nekom pričom koju, evo, izneću vam, ja je živim već sada, učitavam u ljudima sa kojima sam i koji nekako podsvesno mi iznose neke stvari koje se dešavaju. Mislim, oni ne razmišljaju zašto, meni samo kažu na što im se dešava u životu, imaju nešto novo im dolazi. I onda kažem, kad vidim da se to poklapa na 3, 5, 7 ljudi da mi nešto tako kažu, onda ne može da bude tek onako. A, ja kažem, a mnogi od tih ljudi, apsolutno mislim, duhovnost, astrologija i ostalo, nema pojma. Mislim, i kad bi im počela nešto da im pričam, gledali bi kroz mene ili bi rekli kao, ajde da menjamo temu, mislim, jer zaista kažem, ali čak i takvi ljudi zaista osjećaju, kaže Srbona, majica je super, hvala. Kaže Jelena Milinković, leto ljubavi moje radno. Pa zar to nije ljubav? Zar to nije ljubav? Šta misliš, kako će moje leto da bude? Isto će biti rad. Zaista kažem, ja stvarno ne znam da ću moći da idem na odmor ove godine. Mislim na odmor. Sigurno ću ići one neke vikend ture. Leto konačno, od sutra kaže sunce i u Irskoj. Evo, šaljemo ti malo sunca. Zubr Dragana, osmih na lice, da. Jelena Perić, moju drugaricu boli stomak danima, radili smo reiki tretmane i bolje. Osjećala je da je to neki bol predačkih linija ili njen prenatalni. Kaže Ana Milinković, ali ja nisam u Srbiji i nisam sa decom. I tu imamo izbor, Jelena. I to je izbor. Ali i tu može da se nađe ljubav. Ne mora da bude posao nešto što ne sadrže ljubavi. A može da se vole deca i odatle van zemlje. Mnoge stvari, ajde sad Jelena je pomenula predačke linije i prenatalne stvari, jako puno je i isceljenja, mnogo specifičnih, naravno individualno će kod svakog da se aktivira baš ono što je potrebno. Mislim, kažem, shvatit ćete nakon ove priče.
dve galaktičke aktivacije se dešavaju, jedna je sutra sa dugodnevnicom i samim dolaskom leta, što znači količina sunca koja dolazi do zemlje je najveća, to jest najduži deo dana imamo konkretno izloženost suncu. A druga je 23. aktivacija. I ovo su aktivacije kada kada galaktičko vreme se integriše sa linearnim vremenom na našoj planeti. I to su oni periodi kada bismo rekli dešavaju se čuda. To su oni kvantni skokovi svesti koji možda da bude nešto što je radikalna promena, nešto što zaista izmešta čoveka maltene, u narodu bi rekli izuva nas iz cipela. Ima još jedan izraz, ono, istresa iz gaća. Ajde da si nasmejemo. Zaista ja sam toliko ispunjena nekom, toliko pozitivnom energijom da ne mogu verovatno ni da se kontrolišem kod nekih izraza. Kaže Srbona, primetila par ljudi koje se otvorilo po pitanju duhovnosti. To što će biti tek, onako skromno, jedva čekam da ih čujem. Odlično, fenomenalnih stvari, ja kažem zaista, ja po prirodi jesam optimistična, ja po prirodi imam taj neki, neku pozitivnost koju jednostavno od uvek sam imala, kažem, ja sam bila u depresiji, jedan od retkih depresivaca u toj meri koju sam bila, da meni nije padalo na pamet, ne znam, samoubistvo da prekratim svoj život, a onoliko mraka tame koje je bilo u meni, gde ja sebe nisam videla vrednom ni za što, čak ni da izađem da me neko vidi u hodniku, ili već ne znam za svakakve neke stvari, ali kažem valjda taj neki urođeni optimizam je toliko mene održavao da imam tu dozu onog održavanje prirode života, da život mora da se nastavi. Ajde, to bi možda bilo. Tako da kažem, u ovom nekom periodu tih galaktičkih otvaranja jesu te aktivacije zaista počinju da te neke putanje u kojima se seku vremenske linije koje povezuju više dimenzije sa našom realnošću se na takav način preklapaju, prožimaju. Mislim, zaista kažem, taj neki rečnik je teško je naći reči za ono nešto što se predstavi. Verujte mi da, kažem, ponekad ono što mi se predstavi, ja ne znam kako da pronađem reči. Tako da, to su neke putanje gde zaista nešto što je ovde iz ove tačke gledano potpuno nestvarno, ili čak što nešto što nismo videli ni u nekim science fiction filmovima, niti ne znam u kakvim prikazima, takva energija dolazi, naravno, ono što se pojavljuje nama i manifestuje, kao što je rekla Jelena, ali moje deca nisu bila tu, to su i naše očekivanja. To je naša energija, to je i ono što mi reflektujemo, ali i ono što po prirodi sada zove, onom što je duša donela, da u ovoj galaktičkoj godini, zato što se sve ovo dešava, mi, evo sada ove aktivacije, galaktičke aktivacije dešavaju se u 12. lunarnom ciklusu. I odmah nakon 26. juna se završava 12. lunarni ciklus. I ulazimo u 13. koji je posljednji kojim se zaokružuje jedna galaktička godina. A u 13. se dešavaju totalno pomračenje sunca i nakon toga delimično pomračenje meseca. Ono što se dešava kada dođe kraj jedne galaktičke godine. Ova galaktička godina je bila aktivacija duše. I zato je ovaj prethodni pun mesec bio mnogo specifičan po tome da je bio
mnogo lepo postavljen, mnogo blizu galaktičkog centra, gde smo dobili onako onaj influks energije koja nas je negde prodrmala iz duše, da jednostavno ukapiramo šta je to više što duša ne može više da trpi sa nama, od nas. A s druge strane i da prepoznamo da ono što već znamo da želimo, pa daj da malo još pustimo od sebe, da to još malo na tome poradimo i da pružimo malo sebe još. A sve ovo sad na to protresanje, ajde, sad opet to iskoristim taj izraz, na to protresanje dolaze ove dve aktivacije koje nas pripremaju za ono što dolazi u tom 13. lunarnom ciklusu sa svim pomračenjima. A kad dođe taj 13. onako lunarni ciklus, već znamo da je kraj te godine. Razumete, to je ono, završava se i onda se ima, to je isto kao kad imate i neki radni plan, pa ima ono faze koje treba da se završi, ako se neka oduži ili nešto otegne ili negde nešto, a dobro, to ću za kraj, lako ću to, i onda kad dođe pri kraju ne znate da li ćete ovo što se otezalo zato što nije moglo se izvedi ili ono što ste vi ostavljali. I onda će biti ovaj, ta dva pomračenja će doći onako ono kao dva šamara onima koji su odlagali, koji su odbijali da pogledaju ono što zaista cele od prošle godine, od pomračenja, pa do sada ih je konstantno srce zvalo. Prošle godine sve bilo da prepoznamo putanju srca i da prepoznamo koliko je naše srce moćno i koliko želi da nam pokaže šta sve ima u nama. I to je bilo ono, otvarajte srce, otvarajte srce, otvarajte srce. Ja kažem, a dok kad su prešli mesečevi čvorovi na liniju rak-jarac, to je sad ono negovanje, ali opet prepoznali smo šta imamo u srcu i šta ono nas poziva da sijemo sa tim, ali da naučimo da negujemo sebe i da održavamo sebe, da se osjećamo sigurnim sa tim i sve ono ostalo. Ajde sad tu da ne širim priču. I tako da, ovo je jedna veoma specifična zvezdana energija koja aktivira u najvećoj meri naše astralno telo. Sve ovo nešto što se sada zaista dešava, i zbog toga će mnogi sigurno da se bude ujutru umorni, jer će njihovo astralno telo doživljavati toliko energetsko pročišćenje. Njihova duša će iskoristiti priliku u toku sna da ih do te mere pročišćava, jer znaju da oni neće ništa da se maknu s mesta, da nisu počeli još onaj plan od prošle godine da rade, ali samo da maksimalno pruže priliku da na nivou zajedničke saradnje sa onim nečim što dolazi sa pomračenjima prepozna osoba da zaista postoji to jedno buđenje za nove dimenzije i postoji nešto van fizičke realnosti. Tako da kažem, nemojte se iznenaditi, mnogi će, to je podjednako za one koji apsolutno nisu prepoznali još uvek duhovno buđenje, ili oni koji su tek malo utapkali, ali još uvek se toliko drže tog nekog straha da se opuste i da se prepuste onom nečemu što sad već znaju da ih duša zove, ili oni koji su već na jednoj određenoj putanji i prilično su prepušteni, ali su na onoj granici da pređu na sledeći nivo, ali tu nešto onako se još uvijek klackaju. Zaista kažem, primetite na koji način spavate. Ja sam od onda, od kada sam vam predstavila frekvencije i 963, evo i sada svira 963, s tim što je druga neka numera, ukucate koju god. Spavam svake noći sa njima. Ranije sam ponekad, zaista ponekad sam uključivala, nekad zaspim pre nego što legnem, pa onda i ne setim se zaista. Tako da, da od tada spavam sa tim, i jutros kad sam videla onaj auto 963, kao, dobro. Mislim, svašta vam tu meni još ispričao osim toga, ali sam znala da
Inače, utorak je bio je 18.6., što je opet 963 energija bila. I nije čudo što ono, nestajala struja, grmelo, svašta je bilo, dolazila struja, ja uspjela svoj internet. Videla sam i kad sam montirala, ne znam, par vas je reklo kad sam pila vodu da ste videli oko mene zelenu svetlost, primetila sam, ja mislim, tako eto čudnih nekih pojava. A vezano za tu jednu frekvenciju koja zaista nas vezuje za te najviše sfere našeg energetskog polja koje se aktivira. A sada zaista jesu te astralne sfere koje nama donose to jednu, tu jednu energiju nadogradnje, neke dačice. Dalje. Svaki od ovih talasa će nas onako zapljuskivati sa svojim nekim specifičnostima. Dolazit će onako sa nekim detaljnijim, energetskim, finijim sadržajem za nas. Što kažem, opet individualno svako će nešto osjetiti, malo jače, nešto malo manje. Ali u principu ono što možemo da očekujemo jeste da, kako sam rekla, da ti neki talasi otvaraju te neke dimenzije poimanja vremena. Znači, galaktičko vreme, to jest kosmičko, i ono neko naše, osjećat ćemo se da se nalazi malo između dva sveta. Mislim da će malo nas imati jasnoće onoliko koliko bismo želeli da imamo. Ali nećemo biti ono kao ništa, meni ovde nije jasno. Jer mislim da ćemo, nije to ona transformacija koja se dešavala prošle godine i kad je ono sa Škorpijom bilo ludilo i sve retrogradno, nemamo pojma ni ko smo ni šta smo, da li sam pošao, da li sam došao, da li ću sa ovim, da li ću sa onima, da li da bolje ostanem ovde gde jesam, mislim zaista prošle godine. Ovo je zaista, znamo da nemamo jasnoću, ali znamo da nam stiže. I znamo da to nešto što stiže, zaista stiže zato što dolazi ono nešto što je pravi trenutak. Pojam tajminga je ovde nešto što zaista se aktivira na jedan veoma specifičan način i to je nešto što će iduća godina biti. Eto, kad sam počela već da vam pričam, taj 13. lunarni ciklus je naredni mesec u kome se dešavaju i totalno solarno pomračenje i delimično pomračenje meseca. I nakon tih pomračenja, prvi naredni mlad mesec je početak naredne galaktičke godine. Taj mlad mesec, ja mislim da je 1. avgust. Jeste, 1. avgusta počinje naredna galaktička godina. I onda ulazimo kompletno u novo energetsko polje. E sad ja kažem, mnogi će, zato što podsvesno, to jest i naša duša zna, da ova godina je bila posvećena aktivaciji duše. Iskoristit će sve što bude mogla. Da nam što više bude bačeno u lice onog nečeg što nismo odradili. A što nam stoji po tom jednom našem kodu koji smo pristali, što je duša ispisala, u toj godini ću uraditi to i to, da bi se uskladio sa tim poljem svojim energetskim i da mogu da nastavim da pratim, jer naredna galaktička godina je posvećena, u stvari je godina uzvišene ženske energije, koja će nam doneti mnogo šire i mnogo dublje povezivanje sa osjećajem svrhe, kompletno svrhe. Svrhe koju imamo, naša životna svrha, svrha duše, naša mnogo šira misija, mnogi će, ja kažem, ne kažem da će za sve. To je ono nešto što nam je omogućeno, do koje mere ćemo mi sebe prepustiti da nam te mogućnosti dođu i da jednostavno shvatimo ko smo i kao ovozemaljska bića,
i ko smo na nivou duše, ali ko smo i kao neka ono, galaktička bića, pripadamo i malo širem konceptu. Znači, šta smo ono što smo kompletno u očima Boga? Sve te neke svrha, kao svrha, nam je omogućeno da je znamo, a što se tiče te neke naše životne svrhe, bit ćemo dublje uvučeni u nju. Znači, bit ćemo dublje ukorenjeni u njoj, znači u toku naredne galaktičke godine. Također, pojam osjećaja, to jest pojam ljubavi, osjećaj ljubavi, značaj ljubavi je nešto što apsolutno će nam biti, upoznaćemo se s tim na drugačiji način, ajde da tako kažem, da sad ne detaljišem, ali kažem, opet to je individualno, svako će to proći na svoj način. I ono što sam rekla, da pojam tajminga, to jest neće nam biti predstavljeno vreme kao vreme, nego četvrta dimenzija jeste vreme. Ali neće nam biti predstavljena četvrta dimenzija kao vreme, već kao tajming, trenutak. I da shvatimo do koje mere ono nešto od osnovnog, da samo sad i ovde jeste trenutak koji postoji, ništa više. Ali i onaj jedan način poimanja da sve dolazi u pravom trenutku. Apsolutno, taj jedan trenutak, opet svima će biti, jer je to uzvišena ženska energija koja na majčinski način, majka uvek daje sve od sebe. Onako, sve od sebe da bi dala, da bi pružila negu. Tako da, kažem, sljedeća godina je toliko blagonaklona i želi da nam da sve što god budemo poželjeli da imamo i dokle god budemo želeli sa tim da idemo sve dublje i dublje. Tako da, kažem, to nam omogućava naredna galaktička godina. Dokle ćemo mi da zagazimo, to je opet na svakom pojedincu. Ali, kažem, moći ćemo zaista da taj pojam ljubavi, pojam svrhe, beskonačno, da istražujemo, da doživljavamo i da ga živimo. A također i tajming kao tajming, trenutak, kao nešto što zaista jedino postoji i jedino je presudno za sve nešto što želimo i način na koji želimo. Tako da, toliko sam srećna i kažem, ja apsolutno nisam znala gde mene vodi snimanje ovih videa svakog dana da ja to radim, mada uživam u tom. Ja tačno ujutru kad snimim, to, znate ono kad sam snimala ono usklađenost, ona usklađenost gde osjećam there's no place I'd rather be. Ja se postavim u takvu jednu usklađenu za ostali dan. Dala sam nešto od sebe što zaista je trebalo da bude tako. I baš sam onako ispunjena tom nekom radošću. Ja sam od ranog jutra, već sam odradila nešto pozitivno, lepo i pružila sam sebe. Ali, kažem, sam taj začetak svega toga je počeo od tih nekih brojeva, od sinhroniciteta. Ovaj pojam tajminga, kako mi je predstavljen, uopšte ta neka četvrta dimenzija u kojoj ćemo moći zaista da uđemo, da se odvojimo makar od treće dimenzije da bismo blagodeti četvrte dimenzije prepoznali i da imamo priliku da gravitiramo u njoj, da ne upadamo više u treću dimenziju, je u stvari moći ćemo savršeno iz trenutka u trenutak da funkcionišemo po sinhronicitetima. Znači, za sve, bukvalno za sve, bit će nešto planirate ili nešto se već u vama menja, dešava, stigne sinhronicitet, vi pratite njega i to, gotovo, završili ste posao, nemate više, nema ono šta će biti u budućnosti, šta će ovo, znate, vi ste prvi korak odradili, već vam stiže druga potvrda, idete drugi korak. I to su neke stvari koje, ja kažem, e, to je ono negde gde ta četvrta dimenzija u stvari nam pruža priliku da po onom nečemu prepoznamo prirodnu putanju, da sinhroniciteti su uvek pravovremeno usklađenost naša sa onim što je
što nam se prikazuje u realnosti. I da tu putanju kad pratimo, mi pratimo putanju duše. I pratimo onaj put koji nam treba. I nama ne treba peti korak odatle, dovoljan je taj, ok, jer znamo odmah će stići sljedeći. E to je taj život u trenutku. I prepoznavati sebe u tom trenutku. Također, ono što je značajno, evo češam se, da ne zaboravim i to, rekla sam da ću vam pokazati, ubrzanje manifestacije. Je nešto što što će zaista ja mislim da svako će imati. Sad ja kažem koliko će on nešto ljudi povezati da to jeste ubrzanje manifestacije. I u tom nekom pogledu ja kažem, neki misalni tokovi malo bi morali da se povede račun o njima, ali je zato ajde prethodna godina, ali posljednji period, tako je, vidite kako je poređeno, oni koji prate ili druge astrologe ili eto ono što ja negde i kroz nedeljne preglede i ono što bude za pun mlad mesec naglašavam, ali zaista prethodni mesec je bio umni mesec. Um smo pokušavali da uskladimo sa osjećanjima, sa svim onim nečim, da vidimo na kojem, kako da negde napravimo tu sinergiju između uma i emocija i gde tu negde ispada iz sistema, pa mi manifestujemo neke budalaštine u životu, jer sve zavisi od te sprege. Tako da, ovdje ja kažem, zato je u prethodnom periodu smo negde svoje misli prepoznavali, misaone procese, unutrašnji dijalog, način komunikacije, obraćanja sebi, drugima, svega onog nečeg što ide iz tog intelektualnog, logičkog uma. I to je, mislim, jedan lep tok, međutim, za mnoge će ovaj period biti pročišćenje. Zaista pročišćenje, doći će do tog pročišćenja. Ali to neko pročišćenje, ajde, to sam mislila kasnije, ali sam već pomenula da ću vam pokazati, manifestovat će se i na telu ta jedna velika količina energije koja prolazi kroz vas. I svuda tamo gdje još uvijek ima nekih emotivnih sklopova ili bilo čega, šta god, da sad tamo gde u delu gde se vi usklađujete sa energetskim tokovima, ako tu ima nečega još uvek, šta god da je se razvlači i u bilo kojoj meri, pročišćavat će se na način da će se manifestovati, to jest morat će da se pokaže i na fizičkom telu. Meni su uši ispunjene alergijom, sitnim, zato se stalno češam, ali ne znam koliko ćete vidjeti, pogledajte kako su mi ruke. Vidite? I druga ruka. Od čega? Od sunca. A dolazi nam eto solarno, preko sunca nam dolaze integrisane energije. Ja sam zaista prethodnih dana, nekoliko dana, tolike količine energije osjećala kroz mene. I to je ono bilo kad sam vam rekla i prekjuče. Ono što mi je stiglo samo u zemlju, u zemlju, u zemlju. Koliko god u zemlju je, koliko ne mogu da stignem toliko. I moralo je da se pokažem, negdje gdje se ja integrišem sa svim tim energijama, moralo je da se pokažem. Ja kažem, ja ću uvek rado da vam pokažem i da vam uvek iznesem o sebi ili nešto, jer ja nisam spring being u odnosu na vas. To što meni bude prikazano način na koji se to sprovodi u nama, između nas, šta nam je omogućeno, ne znači da sam ja izuzeta od toga i da ja sad ću to gledati samo ko posmatrač, sedim u bioskopu, gledam i vama pričam šta se dešava. Tako da i mene svrbi. Dalje, samo da nešto ne preskočim. Ovaj prvi talas koji se negde otvara, oni koji su, kažem, osjetljivi, već od danas osjećaju. Da dolazi neko otvaranje polja nekih
koje vam nisu bile jasna i koje se tiču vašeg života, ali nekako niste mogli da ih na pravi način razumete zašto se nešto stalno tako nekako izmiče ili nikako da se uklope neke stvari, a znate da tu ima nečega. Pojam sudbine će vam biti nekako aktiviran, ako ne na svesnom nivou. Podsvesno ćete imati osjećaj da ono što se dešava, znači od danas, oni kažem koji su negde osjetljivi pa osjećaju sa te neke energije, znajte da negde se sudbinski nešto pokreće i osjetite da znate da čak šta, ako bude i nešto, što nije baš mnogo prijatno, znajte samo da sudbinski se usklađujete sa tim energetskim tokom, da prepoznate šta je ono nešto što dolazi, već dolazi na manifestaciju. I apsolutno se prepustite tome, ali ja mislim da svi će već imati taj osjećaj. Pojam, kažem, sudbine će svakome biti nekako prikazan i da je ovo, eto, ja kažem, taj jedan sudbinski trenutak gde moramo nešto što nismo znali kako ćemo, šta ćemo sa tim u životu i na koji način da sprovedemo. 23. je otvaranje drugog portala, drugi portal se aktivira, gde će biti tenzije, bit će intenzitet i već sutra, kažem, oni mnogi osjećaju danas, ali sutra se dešava ta dugodevnica i sunce prelazi u raka i bit će intenziteta, bit će malo ono i guraj i vuci, onako razvlačenja nekog, ali veća tenzija će biti 23. Jer 23. ono što se dešava jeste duboko isceljenje. Zaista neko dublje isceljenje. Tako da ono što je Jelena malo pre rekla, mislim da će 23. doći do tog jednog možda osjećaja da nešto ko zna otkad. Možda nešto što znamo celog života, mislili smo da smo to mi sa tim, na primjer, ko bez toga ne bi znali da postoji. To će baš da se isceljuje. Ta neka duboka, maltene ono, drevna isceljenja, ono nešto što zaista mislili smo da to je tako kako jeste, kako bi inače bilo. Setila sam se reći jedne osobe, pa da to tako kažem. I to je pročišćenje emocija, najviše u odnosima, baš onako jedno pročišćenje odnosa i to jedno pročišćenje jeste razumevanje lekcija koje dolaze kroz odnose. I mislim da je to jedna mnogo velika stavka koju još uvek ne razumemo, a mislim da mnogi ne žele da razume, jer je još uvek lakše uperiti prst, još uvek. Tako da ja se mnogo radujem, ovom aspektu se mnogo radujem. Takođe, u tom svemu, eto, to je nešto što ću pomenuti, tu veliku ulogu ima Hiram. Zaista Hiron ovde, čak šta kažem, kad bismo pominjali šta je to nešto što nam na nebu tu diriguje i orkestrira, zaista je orkestracija. Ono što vidim jeste zaista ono kao da se simfonijski orkestar sad se namešta. Gde trebaju violine, gde treba ovo, kod nas je bilo malo razbacano, onako malo smo pomešali trube i violine, udaraljke smo negde ono stavili u prvi plan da nam udara najjače i sad mora da se, kad mi ne znamo već svoje muzičare da postavimo, sad dolazi do tog jednog poravnanja. I Hiron zaista sa tim nekim dubokim isceljenjem i tim nekim, bukvalno razumevanje lekcija koje smo došli da naučimo i da nam ne bude teško što prolazimo kroz njih, jer smo mi birali da ih imamo i znamo da možemo da prođemo kroz njih i da su tu stvari najveći blagoslovi koje duša došla da iskusi. Da bi mogla da nastavi dalje, da bi stvarala više ljubavi, lepote, mira, radosti
i svega ostalog što je još plan. To su naravno eto, na nivou duše isceljenja, ali Hiron predstavlja most između svih tih nekih dimenzija koje nosimo u sebi. I to je možda nešto najlepše što, kažem, eto, mi je prikazano, gde zaista sad ovim nekim Hironovim uticajem mirimo te svoje dimenzije postojanja i pruža nam se mogućnost da tim dubokim isceljenjem u stvari integrišemo malo više stepe naše multidimenzionalnosti, što znači da stupamo u polja gde su naši duhovni vodiči, anđeli, možda naša zvezdana braća, koje nisu uopšte mali zeleni, mi unapređeni smo, i ostale te neke sfere gde postojimo, to su naši delovi, naši aspekti koji još uvek nismo integrisani, zato mislimo da su oni tamo negde i čekamo da nas anđeli pipnu po ramenu, u stvari ne pipa nas po ramenu, nego iznutra nam gura rame da talasa, mislim, to je moj slučaj. Meni onako, kad mi anđeo čuvara, onda mi igra rame. Ali, kažem, meni ne igra rame što mene on drži za rame pa me drmusa. Nego, zna da mi je to, kroz rame ću razumeti, ali iznutra me opominje. Ele, to je jedna jako lepa stvar. Empate koji su postavili zdrave granice, ono što mi je predstavljeno u ovom nekom, sa ovim portalom 23. jako lako mogu preći od empate u telepate. Znači, ta neka duboka osjećanja i onoga što neko proživljava zaista može da pređe na nivo telepatije, gde jednostavno možete čoveku da ispričate sve što se dešava sa njim, sa njegovim životom. Mislim, da znate misli, da znate kako diše, da znate sve. Da znate pozadinu te neke priče. I onda, naravno, onda shvatate te vaše darove kao darove, a ne patite da, ono, kao, jao, teška mi je njegova energija, pa ajde da plačemo zajedno. Ili nešto slično. Tako da kažem, ali to su one empate koje su postavile te neke zdrave granice. Ovaj poslednji dan, to sam već rekla, 12. lunarnog ciklusa, jeste 26. jun, kojim se zaokružuje taj i lunarni ciklus, ulazi su taj 13. gde ćemo onda brže, bolje da gledamo, da pozavršavamo sve ono nešto što znamo da duša nam daje direktivu, niste uradili ovo, niste otpustili ovo, ovo se dešava ovako, ovo onako, i tako da između pomračenja sunca i pomračenja meseca pod uticajem Plutona mnogi će nerado morati da neke stvari, promene koje će doživjeti su, za neke će biti katastrofalne promene, jer je to ono najradikalniji način na koji će morati da sprovedu promenu. Ali, kažem, mnogi će osjetiti samim ulaskom, sad već ono da nešto moraju, jednostavno imaju želju, odjednom prirodnu želju da nešto promene, da se to nešto, znate kako bude, leti, uvek imate više te neke energije, nešto stalno biste, ali to je zato što uvek dođe u to vreme, taj kraj galaktičke godine, pa ono ko daj da sad to sve raščistimo. U svakom slučaju bit će tog nekog opominjanja Plutona, jer njegov položaj između punog, ne punog meseca, nego pomračenja sunca, pomračenja meseca će biti tako da jednostavno te neke stvari morat će da dođe do tih nekih promjena. Tako da zapamtite, ono što u ovom nekom, to sad šta dolazi sa pomračenjima, to ćemo naknadno da pričamo. Mislim, ja kažem opet to negde astrološki, imam neku perspektivu, nisam nešto detaljno, stvarno nisam imala vremena.
Imam neke onako odrednice, ali kažem, sad se baziramo na ovo nešto. Znači, sutra je već to jedno značajno sudbinsko otvaranje polja 23. sledećeg, gde zaista onako, kažem, dolazi do tog nekog isciljivanja dubokog i pročišćenja emocija i intuitivnih nekih snovi će vam biti mnogo aktivni uopšte i pustite, samo pustite neka bude tako. Ali ono što možete osetiti, hiperosetljivost zaista i emocija, ali i tela, vaše telo, nekom će se više spavati, nekom će se više jesti, neko neće moći uopšte da jede. Ja evo, danas sam popila, ne znam, 6 litra vode, mislim, non stop samo nosim čašu i pijem vodu. Pa da iskoristim trenutak. Gde opet, na nivou tela, dešavaće se neke promene. Samo pustite, mora da izađe. Negde mora da izađe, ali budite u miru sa tim. Drugo, neočekivane velike promene koje vam na izgled padaju u krilo. To mi je došlo, to sam stavila negdje po strani, sam napisala, onako nešto, i stavila, kažem, ali sam, stvarno, to kad mi je tada došlo kao nešto što stoji, kažem, pa to ne verujem da će svima baš doći, jer u stvari ne svima neće, doći će svima, samo što neki neće videti da je to blagoslov, nego će kukati na to. Mislim, još uvek nisu svi na nivou svesti gde isto razmišljaju o izazovu i blagoslovu. I tog trenutka sam ono stavila kao stavku sa strane. Onog trenutka kad mi je zvonio prvi put telefon, pa drugi put telefon, a sve vreme razmišljam o onom 963, odakle je počelo to sve, jutros još. I onda sam, odmah sam upisala ovo. Odmah sam ono kao negdje što je bilo sa strane, stavila strelicu. Odmah sam ga stavila odmah iza hipersenzitivnost, odmah to je sljedeća stavka. Zaista nevjerovatne šanse će vam dolaziti, da vam pokažu baš to. Iako se dešavaju sve ove promjene, iako se osjećamo da smo između dva sveta, nije nam baš jasno gde sve ovo ide, zašto se u nama dešava sve ovo, jer se sva ova energetska promjena dešava u nama. I još uvek mi ne možemo da poimamo kuda sve to ide. Danas sam se dopisivala baš s jednom osobom, gde je bila odgovor nje, nadam se da bar Bog zna šta radi. Jer smo navele i ona i ja kao ono šta na sve ovo vodi, neko, mislim, ono, na sve strane me ima i kao sve još više me interesuje, sve još više bih nešto da pružam, da radim. I onda kao, pa valjda Bog zna, kao i ja nisam baš sigurna kuda ovo sve ide, ali nadamo se da Bog zna kuda. Tako da doći će te neke neočekivane, izuzetne stvari, maltene ono, palo vam u krilo samo za vas da vam dokaže da vi jeste ovde na pravom putu i da vi zaslužujete. Ne da vam dođe iznenada da biste se one svestili od sreće, već da znate da je to najprirodnija stvar. Da kad sledite putanju srca i pustite da vam sama realnost, sam život pokaže putanju gde je ono nešto što biste vi radili svim srcem i znate da je to putanja za vas. Vama po prirodi pripadaju takve neke stvari. A to nisu neka ona čuda koja vam dođu jednom u životu, neko smatra da nikad on to neće zasluživati i sl. Treće je, osjetit ćete nagon da malo čistite, raščišćavate, da li kuću, da li kompjuter, da li dvorište, da li ljude iz svog života, šta god da je u principu neko sređivanje, čišćenje, aranžiranje, izbacivanje. Moram da vam kažem, mene počeo Mandela efekat nešto malo da ganja u poslednje vreme. Sredili smo fioke u jednom delu regala, ne znam kako ga nazovem, nebitno. U stvari, moj muž je sredio. Sredio fioke, ono, tamo ne znam gde su dokumentacije, gde su, ne znam, tako neke notesi, nešto svašta.
neke uspomene, nešto, ne znam ja šta sam, ali sredio sam. Ja otvaram, a to je bilo, sad je bilo, pre neki dan je bilo, drugo što nismo nešto ni tražili, ni čeprkali po tim delovima, pa stvarno nije bilo tih nekih potreba za tim. Otvorim jednu fioku, a ona, Hirošima i Nagasaki, u njoj, kažem, aman! Kažem, a znam da sam nju otvarala pre neki dan, tražila sam, pravom kažem, ostali su nam olovke bez mina. I znam da je tu bilo ovaj, nekih mina za olovke, kao ajde da stavim minu olovku. Kad sam videla šta se dešava u onoj fioci, ovaj, tako da imaćemo potrebu, smeteće nam to nešto da mora da se, te u stvari stvaramo, energija u nama traži da napravimo prostora u našem životu da bi sve to nešto što integrišemo sad, počeli da stavljamo u taj jedan prostor i oko nas, da bi imalo gde da se manifestuje ono nešto što se dešava kao promjena u nama. Takođe, nemojte da se iznenadite, kažem, eto, kažem, Pluton će sigurno, ali svima nama će, nekima će najbolnije, na najbolniji način da naturi promenu koja mora da se desi. Ali svima nama će negde da izgura, da nas iz nekog dela života onako, kao kad ste ostali poslednji u kafani i zatvara se kafana i onda šutu u zadnjicu da vas izbace, jer se zatvara kafana. E, vi ste tu negde u nekom mestu, u nekoj situaciji, u nekoj okolnosti, u nekom društvenom okruženju. Ostali poslednji, onako, za šankom i prekoračili ste sve, svako vreme, radno vreme, i onda sad će Pluton da dođe da vas malo izbaci, da vas počisti odatle. Nešto što još uvek ne vidimo da to zaista stoji na putu našeg daljeg rasta i napretka. I ono što mi je najslađe, to mi je došlo onako, to mi je Metatron za kraj ostavio, kaže, koliko god bilo ludo, ono što mi je najdraže, svako ko bude prepoznao da postoji nešto, znači čak i oni koji tek sad ulaze da znaju da ipak iznad ovog fizičkog postoji nešto. I koliko god njima će verovatno najluđe da izgleda sve ovo, energetsko usklađivanje, čišćenje, pročišćavanje, isciljivanje, a naravno i svima ostalima, ali kažem ono što mi je najdraže, koliko god ludo bilo, značite da je sve dobro. I da sve ono što se dešava jeste dobro. Kako god ga proživljavali kroz iskustvo. I tako mi je stalo srce na mesto da ja ne mogu da vam objasnim. Jer to mi je najdrže. I ovo već je kraj. I što je lepo tako sa tim, sve je dobro. Završavam ovaj live. Mislila sam malo da izlačim neke karte. Baš što se tiče ovog. Ali nemamo vremena, zaista sad je već kraj. Ajde da vidim samo ako ste nešto pisali. Evo, nekome bolovi u stomaku. Da, osjećate, počelo da se dešava. Snežana, divno, taj trenutak sa Hironom čekam 7 godina. Odlično. Meni je tako drago kad ljudi više se ne plaše Hirona, ne plaše se Plutona, nešto, Bog zna koliko. Mislim sad to Plutona, Hirona. Ne plaše se baš ono ni da izađe neka senka, ne plaše se čak i ono ko treba nešto da se isceljuje, a nije baš prijatno jer treba da iznesemo deo sebe ili ne znam, da priznamo nešto ili da tražimo nešto ili da pitamo nešto.